Hoćeš da krenu? Ajde, 3-4 sad. Drži! Ne! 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 O! Ubili smo ga! Uglavnom, 10 ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft. Mnogo skijati tamo, pazi se. Pretplatite se... Ma dobro to. Pretplatite se na njegov kanal Infinity, link u opisu videa. Napadamo ga sa štapom, bre! Da. Crkni, bre! To je to, ubili smo ga. Izvini, slučaju se tu udario. Ma nema veze. Ljudi, malo smo istraživali i znamo gdje ima mesa ovdje. Haj, prati me. Evo, pratim te. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Tu negdje treba da bude mesa. Valjda posle ove tu planine. Pogledajte ljudi, tamo su lame. Jel imaš malo kamena? Čaj. Crafting table, da bi napravio nešto. Evo ti još, evo ti kamen. Thanks. Napravit ću sekiru, pošto je jače od mača. Ajde idemo do mese. Ajde. Ja sam stavio render distance na maksimum, a ne deluje mi kao da je maksimum. Čekaj coal da iskopa. Iskopaj ga. Idem ja kod lama. Imaš li tu coal? Dobro. To ću ja da iskopam. Evo ga mesa. Pa čekaj mene. Pa znam, na planini sam. Evo je, tu je. Vidite kako sam znao, ha? Ajde uništavaj ova tu... ove stvari. Pogledajte šta ima tamo. Alo, prati me vama. To je ovo. To je ono od zombija. Od onih, vodenih. iz raunda. A evo što ima. Aj. Dobit ćemo neki ono, ne znam nije. Prvo. Evo ga. To daj mi coal, bre. Ja sam uzela. Evo ima još dole u vodi. Ima još u vodi. Ajde, da pogledamo. Evo ga drowned jedan. Evo ga, tu je ovaj. Alo, ajde ja ću čestati i ubit drowned. Inače ljudi, ako niste znali, ako držite shift i stavite na magma bloku, možete disati i neće vas udarati. Čekaj. Zlato! Skoro mi da sam crkao. Zlato sam dobio. Ja sam dobio... Dropao mi je zlato. Oh my god, ja sam skoro umro. Ima tu još jedan chest, čekaj. Izvini, ja moramo ti gore da pečem. Buried treasure map. Imam pola srca. Ja imam 1,5. Tamo je mineshaft, možemo da odemo do mineshafta. Evo ga, tu ima. Uništavaj, čekaj, napravi... Pazi, spider! Ne! Spider! Dobro je. Ne! Mrtav sam, GG. Ne! Evo me, došao sam. Mrš. Spasio sam te. Ti me spasio. Ostavit ću ti stvari, šiti mene sad, Juri. Čekaj, na kojoj strani je ovo bilo? Na kojoj strani je ovo bilo? Negdje, znam da je negdje. Ali ne znam tačno gdje. Ja sam tvoj guardian angel. Hoće ovaj umreti, ima pola srca. Ja samo gradim prenoćište. Pa ne, idemo u cave. Nebitno. Ovo će nam biti sklonište kad budemo ono. Ajde idemo. Drži sekiru. Samo.
Alo, I imam sekira. ja već sekiru. Onda ovo moja dobro. Ja imam dve onda. Kasnije ćemo i To po to. buriću režati, ali ćeš odmah? Ajde idem ja. Vič. Gde si? Ne, Gde si ti nešto? help. A, tamo Evo si. me, tu gore, na Dolazim. brdu. I'm U pomoć. coming. Al te gađa, brat. Trkni bre. To, Vešti sad je. te. Trkni! Dobio sam glowstone, ladno. Ajde, istražujemo sad malo ovo. E, ako imaš mač, ovo tu kupi, ove stringove, treba će nam. Vidi zombi sa Gde lopatom. Lol. Još zombi. Možda ovdje ima spavne. Evo još kule. E, zlato, ali treba nam iron. Mi smo našli zlato. Evo ga iron, to je to. Ima tu dole još zlata. Da, Koliko irona vidio. ima i ovdje. Ima i u vodi. Eto. Ja imam 3. Ja imam 7. To. Nisi ga začekao. Nisam. Stavlji baklje. Oh my god. Koliko tu puno ima stvari. Koliko gola, bro? A šta ćemo mi s ovim goldom svim dronima? Pa da pravimo geplove. A, smo prve. A umrli... Pišite nam šta bi mogli još da igramo u Minecraftu. Možda Bed Wars. Pa da nije loša ideja, realno. Mogli bi posle ovo to da snimim. Može. Vidjet ćemo ako nam se bude igralo. Da. Ali ne zaboravi, ovo tu sve treba da se edituje i renderuje. To znam. Ja već kupim sav gold ispred tvog nosa. Pokupi mi ja sad. Izvini. Alo! Čime? Pusti slide! Moj gold! Get out of here. Moj. Go away, re-kid! Huawei, brate. Ovo koliko ovdje ima golda, Ej, brate. ima gore. Oh my god. Koliko imaš? Ne znam. Ja imam 31. Pola steka, brate. Skoro. 31. Da. Dokle tebi toliko gura? Tu dole, sad gdje sam bio, bukvalno bilo oko 10. Ja imam 13 buk. Kupi... Idem kopam, cool. Da. Znaš što sam ja skonto, brate? Šta? Da se pravi gamer poštuje sve igrice. Ja ne puštam se. Ali jesam gamer. Sve osim Fortnite, znači to je sve. Da. E, naišao sam na spawner. Sad da ga uništim. Nemoj! Od onog spajdera običnog, zbog toga ću. A, dobro. Šta? Da gledamo dakle me neki ubo. Shit. Dobro, ubio sam ga. Čuje se delfin. Mislim, ja sam ga barem čuo. A još svijetli ovdje. Čekaj. Jo! Jao! Ajde ti na jedno, ja ću. Naravno da nema ničega. A mislim nije u jednu teoriju. Šta? Uvijek na kraju ovdje možeš naći neki cave, pa i sve. Ajde. Veruj ti meni. Tu uvijek bude nešto. A, ja ti rekao, ja sam bog ove igrice, bre. A, šta je ovo? Opa! Vidi ovo, vidi! Cave, Čekaj, da hoću da ide. dođem. Gdje si ti, te bre, ne mogu da dođem do tebe, ja ovdje kopam ko debil. Aha, evo ga. Vidi ovo. Šta da vidim? Ja sam ti rekao da će uvijek biti cave, posle cave. Mi smo već bogataši. Bukvalno. Šta radiš? Šta bi radio? Opa. Baš je dobro igrati Minecraft ovako nekad. Samo što je server malo lagi.
Jesi ti bio ovdje dole? Ma ja sam negdje dole. Evo ga, skupio sam 64. Ajde, što A, ne ti mogu si da propao, pokupim? Ja sam mrtav, tebra. Ali mi je ovo lag i ne mogu da pokupim gold. Što te je toliko lava? Ne znam, tebra. Šta? Tebra, jednom me skeleton udario i nekako sam dobio duplo damage-a od jedne strele. Pa možda te viš put udari, ali ti si dobio tek sad damage. A nemam pojma, ova igrica jako lagi. Jel, gdje su oni naši, one pećnice? Ja nemam pojma, iznad tebe sam. Evo me, tu ispod, tu. Tu, ej. Pa znam da sam... A što to radiš? Pa tebra, ti si mene udario. Ja sam te udario s rukom, ne mačem. Ali ja sam ti samo vratio. I nemoj da si mi pokupio stvari. Pokupio sam ih. Hvala ti na stvarima, baš su lijepe. Zašto lažeš da si ih uzeo? Zato. Jesi ih uzeo stvarno? Ozbiljno. Šta? Ozbiljno. Što? Pa zato. Pa što? Pa može mi se. To nije fair. Što? Što? To su moje stvari, ne tvoje stvari. Gdje su? Nemam pojma. Ne Daj! Neću. Čekaj, ej, alo, sad gledaj me u oči. Čekaj, nemoj, gledaš me u oči, gledaj sad ovo, dođi vamo. It's just a prank, bro. Ali, kako Super, se... već imam naziv za klip. Prankovali smo ga. A nemoj da... Ovo glupo zvuči. Ma ne vezi. Ah, treba ti pomoć. A, joj, ali ti bug. Koji li... Sad da si umro ponovo. Shit, eno ga! Dobro, jesi ovo pokvareno nešto. Help. Ne mogu, imam 3 srca. Imam i ja 3. Kako ću onda uzeti... GG, I'm dead. Au, brat. Ali ne, može help. Bukvalno sam dead, svakog trenutka. Ne mogu, treba mi ribe. To imam 10 irona. Čekaj, ja ću sad sebi napraviti ovdje neki oklop. Šta bi mogao? Mogu bi kapicu i leggings. Ojoj, skoro da sam upao u ravinu. Gdje si? Na drvetu.
Gdje si ti? Pa znaš da me ne možeš pogoditi Pa s tim? znam, to su izbacili. Aj daj mi malo kamena, nemam ništa. Šta? Kamen. Give me kamen. Ljudi, to je to od ovog videa, vidimo u sljedećem. Ćao! Ćao!